Električni automobili imaju mnogo prednosti u odnosu na one koji rade na benzin. Tihi su, ekološki prihvatljivi, jeftini za upotrebu i vrlo pouzdani. Ali Nissan misli da ih ima još više. Kompanija je predstavila koncept ReLeaf, koji ima za cilj da pokaže koliko svestrani električni automobili mogu biti u vanrednim situacijama. Nissan Leaf je nekada bio najpopularniji električni automobil na svetu. Ovu titulu više nema, ali je i dalje konkurentan model na ovom tržištu koje se širi. Jedna od prednosti novog Leafa je dvosmerno punjenje. To u suštini znači da svoj automobil možete koristiti kao veliku bateriju ili agregat. Nissan kaže da Leaf sa baterijom od 62 kW može da napaja prosečno evropsko domaćinstvo 6 dana. Ovo je naravno lepo osiguranje u slučaju nestanka struje, ali kompanija kaže da se Leaf čini savršenim za primjenu u hitnim slučajevima. Očigledno je da je ime ReLeaf igra rečima, ali taj Re znači odgovor, oporavak i otpornost. Za brži odgovor ima pčelinje gume koje imaju veće šanse da pređu razne krhotine koje bi mogle biti na putu do mesta prirodne ili tehnološke katastrofe. Suspenzija ReLeafa podignuta je za 70 mm na 225, a njegova šasija je također šira. ReLeaf ima veće lukove i poseban štitnik koji štiti pod gde su baterije. Velika prednost ReLeafa je njegova baterija. Ovaj automobil može se isporučiti sa baterijom od 40 ili 62 kW, koje se može koristiti za napajanje različitih alata i opreme neophodne za reagovanje u vanrednim situacijama. Sada se za to koriste generatori, ali im treba neko vreme za postavljanje. ReLeaf nudi mnogo brže rešenje koje može napajati mesto katastrofe dok ne postanu dostupno veća, moćnija sredstva. A onda bi ReLeaf mogao da se koristi za napajanje operativnog centra ili jednostavno punjenje komunikacione opreme. Da li će Nissan pokrenuti serijsku proizvodnju ReLeafa? Verovatno ne. Međutim, to je dobra demonstracija zašto su električna vozila sposobna. Ovde su samo zbog svojih ekoloških ovlašćenja, ali ona su mnogo korisnija i svestranija nego što ljudi znaju.